Ale tyhle jsou. Hop, hop, 150 marky, 150 marky, 150 marky. O, dobra, kafte, malo sam se zaneo novac, znate, od njega se živi. Šta ćete? Provim nešto, bio sam na pijaci, evo baš sam kupio puno povrća, mesa, svačega i sveće za svoju ženu kod baba Milunke iz prigradskog naselja za 3 dinara. Znači, odete na pijac, kupite hranu, na. A kako da je sprenate, kaži, dobro, dragi še, važem početak. Kako da spremite hranu ako nemate dobre uređaje za spremanje hrane? Recimo, ekspres lonac. Nemate ekspres lonac, pa šta da vam ja radim? I ovi u staroj eri, ovi danas pre 1000 godina nisu imali ekspres lonac. Šta ćemo uraditi u slučaju da imate potrebu da nešto skuvate, recimo neku čorbu, a da nemate ekspres lonac? Uzet ćete jedan najobičniji lonac, evo pogledajte, vidi. Vidiš, a? Viš, ekspres nije, ali je pravi lonac. Evo, najobičniji. Kako od ovog običnog lonca može da postane ekspres lonac? Naša firma Fešneks Meklef Next je dugo razmišljala o tom problemu. I došli smo do zaključka da, ukoliko ovaj lonac prekrijete umesto pravim poklopcem novinama ekspres, evo, pogledajte ovako, i kuvate ručak, onda možemo reći da kuvate u ekspres lonac. Jer ovo nije ekspres, jer ovo nije lonac, znači ovo je ekspres lonac. Pile Teleshop, poručite odmah. Možda se žalite na ovaj proizvod, telefon je ispod. Ćao.